Dobar dan, dobrodošli. Danas je poseban dan. Zašto je poseban? Pa zato što danas tu... Ne, gospodin Glavaš, on jeste tu, nego Gordana Miljojković, direktorka PR službe Gradskog zelenila. Dobar dan. Dobro jutro. Tako je to nekako red i običaj nalaze u ovoj našoj državi. Lepo je. Tako, jeste tako. Lepo predstavljanje. Prvo da se predstavi dama. Tako je. Pa onda... Velkom servis. Dobar dan svim gledalcima. Iskoristite šansu što ste stercu, nemojte ste onako kilavi kod naših futboleri. Kad ugledate šansu, a ovo je šansa, pa onda za, ja tako, pod prečku. E sad ja ne želim da, naravno malo se šalimo na početku, ali imamo puno ozbiljnih tema, priča. Javite se odakle god da ste, jer su sve ove teme praktično... Pa teme su univerzalne, a lepo je da je danas zelenilo sa nama, jer već smo to napravili da je neki ciklus, da se nekoliko puta godišnje zelenilo vidi sa nama. Zašto? Sada je ova letnja sezona, vegetacija praktično po celom gradu buja i dosta je neobično leto, pošto je bilo više ciklusa kiše, pa sunca, pa kiše, pa sunce i to je zahtevalo daleko veći obim organizovanja samog zelenila, a opet sa druge strane i građanima trebaju saveti kako se ponašati na ovim vrućinama, kako i biljki, jer činjenica je da i njima treba posebna nega, tako da je ovo jedinstvena prilika da iz prve ruke dobiju naši sugrađani informacije. Ali dobit će još i ovo lepo cveće, ako se javite, ali nemojte znao samo zbog cveće, sad kao Neša rekao bit će cveće, pa sada vi kao alo, alo, mogu li ja ovaj karamfil ovdje? Nije karamfil, da. Solno je cveće, ali svakako. Ovo je Ružica, ovo je Branko, ovo je tamo Boško, je li tako? Nije. Pa možemo i tako da ga nazovemo, da svaki cvet. A to su te žensko cveće, da nežno? Pa nežno je, jest, tako je, nežno je. Kako se razumemo hortikulturu? Ne, naravno, posebno mere nege zalivanja. Računajte da i ljubimci i cveći i sve ostalo oplemenjuje životni prostor u kome se nalazimo. Ja i u kancelariji jako sam ovako, da kažemo, po prirodi malo grublji, ali imam dve divne biljke i stvarno, kada sam umoran, znači taj pogled samo na zelenilo, odmori oči, jer je i činjenica da uvijek trebamo da imamo nešto lepo i interesantno oko nas, tako da, evo, zato je zelenilo uradilo još taj dodatni potez, kao i uvijek kada je zelenilo sa nama u emisiji, a to je da našim gledaocima poklanjamo sobno bilje. Evo, sve što je ovdje, to je za vas. Nemojte da mislite da nismo se i mi ovdje nešto oduševili u tom smislu kad smo, ali naravno da imate prednosti i neka naše želje, moje i Nušijeve, ostanu pomerene za neki drugi put. Obećavate da ćemo mi da ozelenimo. Ne zbog nas! Zbog žena. Zbog vršine stambenog prostora. Da ozelenimo. Šalim se, naravno. Javite se malo da pričamo, javite se da ukažete na neke probleme, da potražite neki savjet, odnosno da prijavite neki problem ukoliko imate, tu je gospodin Glavaš, ali također da čujemo malo šta mislite kako funkcioniše gradsko zelenilo u gradu Beogradu i sada da krenemo malo da se upoznamo. Samo moram pre toga da se nadovežem na priču. Nije samo važno uređenje interijera, nego i eksterijera. To je upravo ono. Tako je. To je ono što smo pričali i o čemu smo razgovarali. Podoslovno da imate šta da uređujete, da imate taj eksterijer. Ali ako ga nemate, onda imate zajednički prostor. Jeste, tako je. To su međublokovske zelene površine koje mi sa posebnim zadovoljstvom uređujemo i sređujemo. Znači, nisu nam prioriteti samo parkovi i parkovske površine, ulični travnjaci, saobraćajnice, već posebno, znate, značaj dajemo tim međublokovskim zelenim površinama. Mi smo u ove godine jako toga uredili, puno je uređenih međublokovskih površina, mogu recimo nabrojiti neke gde su sada trenutno u toku radovi. Recimo, završava se skver na uglu Dalmatinske ulice i Ruzviltove, to je bila jedna neuređena površina, bukvalno u betonu. Mi smo je ozelenili, tamo su dvostrano orijentisani zeleni zidovi, nešto novo, jedna nova tehnologija, vidjet ćete po gradu, gde god postoji prostor i uslov za postavljanje tih zelenih zidova, posebno gde imamo više betonskih površina, mi ih postavljamo. I napravili smo od tog manjeg kutka jedan predah za sugrađanje, s tim što im je tu omogućen i bežični besplatni internet. Radi se, ja na putu od kuće do posla, prođe Crnogorski skver,
Jeste, radi se skver na Topčiderskoj zvezdi. To je u toku je rekonstrukcija ulice, odnosno celog tog poteza. Oni su to izasfaltirali, tamo su se sredili. A sada ste vi tamo na potezu. To i jeste ono što uvek radimo, to je kada se uređuje jedna zona, nije samo saobraćajnica važna da se uredi, važno je urediti sve okolo tako da se zelenilo Beograd odmah uključilo uz aktivnosti Beogradskog vodovoda i kanalizacije i naravno Beograd puta koji je tu i nosilac svih aktivnosti i da odmah i zelenilo na radost opet svih i vozača, ali i korisnika parka, to ulepše. Tako je, ali moramo da napomenemo da mi podjednako radimo na svih 10 gradskih opština, pa ću evo samo navesti neke rekonstrukcije. 10 centralnih gradskih opština, da. Prigradske opštine imaju svoja komunalna preduzeća. Oni ostaju 7. Jeste, kojima su poverene njihove površine na održavanje, znači prigradske opštine imaju svoje komunalne preduzeća, ali tako je, ali 10 gradskih centralnih opština je povereno nama na održavanje. Tako da imamo recimo rekonstrukciju dečijeg igrališta na Čukarici ulice Marine Veličković od broja 12 do broja 14. U toku je isto i rekonstrukcija dečijeg igrališta i teretane za vežbanje na otvorenom u ulici Vukasovićoj na opštini Rakovica. Trenutno se radi izgradnja jednog dečijeg igrališta, 5 zone i terena za košarku u Novoj Galenici, u ulici Jovana Stojstavljevića od broja 23 do broja 31, zatim dečije igralište u bulevaru Mihajla Pupina kod broja 185, Također u toku je i rekonstrukcija dečijeg igrališta na uglu ulice Meštrovićeve, Jovana Bjelića i braće Jerković. Također se radi jedna rampa za invalidu u Avalskoj ulici na inicijativu samih stanara. Naravno, saniraju se čvrsti zastori na platovu oko Pobednika. Taj posto je također u toku. Imamo u Stojana Jankovića kod broja 1 i kod broja 1-2 ugradnja kolskih ivičnja i rukohvata. Znači, pored dečijih igrališta, sportskih terena, pored teretana na otvoreno 5 zona, zelenilo Beograd i sanira te manje radove, to su nama manje radovi, tako ih nazivamo, kada saniramo stepenice, kada saniramo rukohvate, kada ugrađujemo ivičnjake, oplemenjujemo zelene površine setvom ponovo trave, naravno sadnjom dendromaterijala, biljnog materijala, tako da je puno posla u ovom trenutku za nas. Moram da vas pitam, sad ste rekli da ste na 100 nekih lokacija i da se radi punom parom. Sa koliko ljudstva raspolažete? Odnosno, dajte nam tu neku vašu ličnu kartu preduzeća da čujemo koji su to kapaciteti koje imate, kakvi su vam planovi i kroz šta ste sve prošli do sada? Velike su planove zaista do kraja ove godine, a tek za sljedeću su jako velike planovi. Jako smo ambiciozni, tako je. Pa moramo broj zelenih površina povećati u gradu Beogradu. Sada je recimo 19 metara na kvadrat po glavi stanovnika. Mi težimo ka tom standardu evropskom gde je to 25 metara kvadratnih zelenih površina. Ima naravno, da, tako je, ima šanse. Svake godine moram da kažem da se u drvoredima posadi oko 10.000 novih stabala. O tome se recimo malo priča kod nas. Gotovo niko to ne kaže. Jeste, gotovo da to niko ne pominje. Uvek pominjemo kad je u pitanju neka seča i uvek nas građani nekako na našu žalost prepoznaju po seči stabala, ali ono što je važno da se kaže da svakoj seči stabala prethodi posebna analiza tog stabla. Moram da se nešto pitam, nemojte se ljutiti. Ja verujete da je da mraza? Mislim da su to baš građani sami ako odlučili da se bune za svaku glupost. Kada je nešto logično, znate, kada hoće da ubije neko dete, onda se skupe tu razni ljubitelji životinja i ostalih. Da, ali moramo... Politika je umešala prst, hajde da pričamo otvoreno o svemu i onda se zloupotrebljavaju takve akcije. Sjetite se onog drveta na koridoru 11. Evo ako Gordana dozvoli samo... Da se slažete? Ne morate slažete. Uzmite baš u skorije istorije, unazad samo nekoliko meseci, dok smo radili proširenje pešačke zone. Kada smo skidali kisela stabla, znači kisela stablo je drvo koje ne treba uopšte da bude u zoni gdje se nalaze... Mnoge stabla ne treba, one lipe, čuvene... Sklonjeno je 5 kiselih stabala, baš na platovu gdje se nalazi sada česma Crveni pevac. A u celoj toj zoni je posađeno preko 30 stabala, znači sklonjeno je 5 kiselih stabala i jedno bolesno stablo. Naravno, tu prethodi izlazak komisije, analiza celog projekta i na kraju saglasnost na projekat koja obuhvata zamenu tog materijala sa novim. 25 novih stabala je posađeno i dobili smo sad jednu oazu.
već sljedeće nedelje ćemo otvoriti i Zmajovinu ulicu, gdje je također posađena nova stabla, gdje nikada nije bilo stablo. Eto. Tako je, ja se izvinjavam, ali ja kao običan građanin, kao laik u ovome o čemu vi sad govorite, imam pravo da nešto primetim. I to je tačno. Znači, zloupotrebljavaju se određene situacije u našem gradu, kao da nekome smeta taj napredak, kao da nekome smeta što će imati više stabala i činjenica da se neko od nas navikne, evo, i meni je prirosla za srce breza koje se nalazi u 29. bloku gdje sam i rođen, ali ta breza je zrela za seču, zato što je ona sada stara, blok je, da kažemo, 52 godine star, sam blok, stablo je isto toliko staro, znači već sa 70 godina to stablo bi trebalo da se zanovi sa nekim novim. Da bi se zanovilo, znači nekoliko stabala okolo, jer činjenica da se to razvija, nekoliko stabala okolo također mora da bude redukovano i onda se zanavlja sadni materijal, jer najgora situacija je kada na vas padne stablo, daleko bilo, ali dešavalo se, znači evo svedoci smo kada su oluje, pa padne grana na kola, kompletno uništi vozilo. Zamislite sada što može da se desi ukoliko trupac, praktično to jeste deblo od nekoliko tona, ne daj Bože padne na ljubimca ili još gore da padne na... Ili na kole kojima neko i sedi već. Ali ono što je najvažnije, što građani mora da znaju, a to je da prethodnoj seči zaista jedna velika analiza tog stabla se uradi. Ne tek tako. Znači, ne seče se tek tako, tako je. To su stručnjaci, kolege pejzažne arhitekture, postoji na nivou grada komisija koja procenjuje da li je potrebno izvršiti seču na tom stablu ili to stablo može još izvesni broj godina da opstane uz posebne mere nege. Ukoliko može da opstane, primenjuju se posebne mere nege i naravno da nam je svako stablo u gradu zaista važno i bitno, tako da se stablo i odnosno rješenja za seču izdaju tek onda kada zaista je ono bolesno, kada predstavlja bezbednost za korisnike tog prostora, za objekte koje se nalaze oko tog stabla, tek tada se izdaje rješenje za seču i tek tada se stablo seče. Ono također što je važno da kažemo, kada imamo seču stabla na onim površinama koje su u našem planu i programu, mi apsolutno to sadno mesto koristimo za sadnju novog stabla. Znači, veoma je važno da kažemo da se svake godine poveća broj drvorednih stabala u gradu Beogradu, otvaraju se nove ulice, otvaraju se novi drvoredi. Znači, jako je važno i bitno to da se kaže. Ne smanjuje se broj stabala u gradu Beogradu, već se povećava. Hajte vi sad, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Hvala vam, Bogem, čekao sam jedno 7-8 minuta, ali mnogo je važnije bilje i povrće nego moj stan što pa kišnjeva. Ja sam vam zvao, izvinjavam se, predno 15 dana. Ja sam Đura Ljubičić iz Medaković, iz Radovana Simića, Cige, Padova, 48. Meni je gradsko stambeno pre 2 godine. Znači, mi smo skupili pare i uradili nam oni krovi i tako. Ja sam na zadnjem spratu, na četvrtom. I meni ponovo kisne sve na istim mestima kao i što pre bilo. Izvao sam, radio je Balkan, privatna firma Balkan, tamo kod opštine Zvezde, tvoje ime sedište. Stambeno sam bio 100 puta. Ja se javio, gospodin Glavaš je posto neka žena se javila meni i pi dobar dan, dobro dan, svi Đurđe, rekao jesam. Pa kaže pa šta vama kišne, pa jeste bili sam jesno i hvala. Preko nisi ja vas zvao, ja hoću da dođete vi da vidite, evo, da snimite, ja hoću da se to, mislim, platili smo. I oni meni sad traže ponovo nekakve pare da bi radili, kaj nismo predali, kaj je fasadni zid kao curi. Samo, i gospodin Glavaš je obećao da ćete rekao da dođe da vidi to. Ja vas molim, dođite da vidite. A nije to samo ovdje, čini mi se da ovdje me zakoči, ovdje da nešto čanjemo. Samo trenutak da čujemo Darka Glavaša. Znači, 2 rečenice. Rekla vam je pravnica, morate da dođite vi kod nas. Ne mogu ja da idem od stana do stana. Dozvolite da završim samo misao, molim vas, zato što znam odlično vaš problem. Znači, ne idemo mi od stana do stana. Postoji ko ide tu, a vama je rečeno, dođite kod pravnice u Beokom kako bi se adekvatno ceo vaš slučaj, da kažemo, sa svim papirima koji trebaju zaokružio i sa tim se šalje žalba u gradsko stambeno. Znači, ja sam vam rekao, vi ste u pravu, ali ne trebam ja da idem u vaš stan. Znači, vi trebate da dođete u službu, da se napravi...
kažete direktori, ali ja ovdje, ja sam bio ovdje u Zapadskoj 100 puta, ništa. Pa čujte gdje treba da idete, ne možemo ovako, znači dobili ste informaciju gdje treba da se pojavite, sa kakvim, pa evo, slušajte ponovo. Znači, ajde, da bismo stvarno bili i prema ostalim gledaocima korektni, a dozvolite... Pa ne možemo od vas da kažemo. Znači, vi čutite, mi pričamo, vi čutite, ili obrnuto. Znači, dođete u Tiršovu 1, četvrti sprat, pravnica službe vas čeka, dođite da se napravi vaš predmet ceo i da to pošaljemo u gradsko stambeno. Znamo da ste bili u stambenom, znamo da ste ljuti, dođite da vam pomognemo. Hvala. Molim. Znači, moramo da... Ja se izvinjam, možda ovo deluje malo... grublje, ali moramo ovako da bismo dali, reći, da bismo dali prostor i drugim gledalcima da se pojave. Gospodinu smo i rekli, još pre mjesec dana je trebao da dođe, čeka ga pravnica u službi da bismo mu pomogli da reši svoj problem, jer činjenica je, desi se, znači jednostavno veliki broj podizvođača je dobio na javnim konkursima, tenderima, mogućnost da izvodi radove u ime gradskog stambenog. Među njima se sigurno podvukao i neko ko nije do kraja korektan, baš zato i hoćemo da pomognemo sugrađanima, ali i sugrađani, kad im se kaže, znači moraju tačno da urade onako kako pravna procedura zahteva. E sad ovako, još nešto se dogovorimo, a zašto sam se malo iziritirao kad je ovaj gospodin bio u pitanju? Krenuo je džonom, znate, krenuo je džonom na način koji nije dobar. Prvo, nismo mi vas zvali da ste stavili na čekanje, nego ste vi zvali po sobstvenoj želji i po sobstvenoj volji u program koji vam je moguće da se uključite onda kad je to moguće. Znači, ako čekate 5 minuta, čekajte ako vam se čeka, ako imate razloga. Ako ne možete da čekate toliko, pa nemojte ni da se javljate. Jer ne možemo sada mi ovdje da prema nekome koga ni ne znamo da je s one strane žice, prilagođavamo programsku šemu i programski koncept koji smo napravili pre ovoga. Znači, javite se, imajte strpljenja, bit ćete uključeni ukoliko dobijete vezu. To je jedna stvar. Druga stvar je, ne može da se počne razgovor na način, vama je važnije bilje i cveće nego moj promeni prokišnjeva krov. Ne, naprotiv. Sve nam je važno, ali mi danas pričamo o onome čime se bavi gradsko zelenilo, pa dozvolite nam da nešto o tome kažem. Aman. Dakle, budite korektni, taman onoliko koliko smo i mi korektni, bit će sve super. Nema veze, ali ostavit ćemo i za gledalca jedno od ovih lepih biljčica. Imamo 5 biljaka. 5 biljaka, 5, a eto ko bude. 5 somnih biljaka. Znate kako ide, ono, prvih 5. Znači, evo, da ne bude niko oštećen, naravno, Gordane, ja se nadam da se slažete, znači i gospodinu koji... I gospodinu ćemo ostaviti, naravno. Slažem se. Ako hoće. Ali, to je... A dobro, nešto, moramo da razumemo naše sugrađane, jer ukoliko je potrošen novac od njihove zgrade, što se desilo? Pa razumem, ja to samo kažem da poštujemo pravila igre. Naravno. Pravila igre su takva da ova emisija postoji zbog zarad vas, da smo otvorili vrata, ali budete s druge strane korektni. Eto, ništa. Apsolutno. Ja se slažem. Ono, da nastavimo sad. To što se očekuje od vas da nastavite. Tako je. Zelenilo Beograd ima 1200 zaposlenih i uređujemo preko 3000 hektara zelenih površina. Od poslova koji se trenutno izvode, u toku je košenje zelenih površina i to je ono za što nas građani najčešće zovu. Ja moram da pomenem ovo, ne znam šta je cveće, šta ste vi, pa moram ovako, nekako ste mi se ovdje... Jeste, da, ne vidite. Dobro. Tako da je košenje u toku, sada je u toku četvrti ciklus košenja kada su u pitanju stambena naselja. Naravno, parkovske površine i ulični travnjaci sa obraćajnice su do sada košene i preko 10 puta. Imamo jednu godinu sa puno padavina, zaista, gde je travni pokrivač dosta brzo raste, taj ciklus košenja se tako je, češće se kosi. Sada je pitan što se događa sa travom koju otkosite? Travu sakupljamo i nosimo na našu biodeponiju. Kasnije koristimo za proizvodnju đubreta. Znači, to se sve koristi. Sirovina, tako je. Tako sirovina je. Isto, znači, pa kompletno biomasa, đubrivo i ostalo zelenilo, to već godinama radi. Na kraju i dobar deo biomase posipamo po javnim prostorima, posebno, znači, po koncertnom prostoru Ušće, po trim stazi Košutnjak i na taj način dobijamo prirodno đubrivo koje se dalje koristi. Važno je da napomenemo, nisu sve površine, ni interblokovske, ni u održavanju zelenila Beograd. Znači, znam, sigurno će se neko javiti i reći će oko moje zgrade, kuće i ostalo nije uređeno. Znači, nisu svi investitori podneli sekretarijatu za komunalne i stambene poslove zahtev da se preuzmu površine, jer ne može zelenilo samo inicijativno da preuzimo površine po teritoriji grada Beograda, već ili direkcija republička ili direkcija gradska podnose sekretarijatu za komunalne i stambene poslove
da je određeni projekat završen, znači razvojni projekat grada da je završen i da se na tom području dalje preuzmu te površine na održavanje. Evo, gotovo, tako je, znači investitor svu tehničku dokumentaciju dostavlja sekretarijatu za stambene komunalne poslove, zatim se sagledava ta površina, sagledavaju se tehnička dokumentacija, projekti. Ono što je najvažnije, mi moramo da znamo kuda prolaze nadzemne i podzemne instalacije, da imamo te sinhron planove, jer po njima kasnije se izvode svi dalji budući radovi na međublokovskim zelenim površinama. Znači, sekretarijat obezbeđuje sredstva za uređenje tih površina i kasnije dalje održavanje i predaje nama tu površinu na dalje održavanje. Sada vi, naravno, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, Teodora kraj telefona. Želim da pozdravim vaše goste i vas kao voditelja. Jako mi je drago da ste doveli ljude koji brinu o plućima grada, jer zaista zelenilo nam svima nedostaje. Mnogo se zida, kažemo planski, ali nedostaje drveće pored grada. Sve se pretvorilo u neke nove zgrade, nova arhitektonska rešenja, ali mislim da je dosta nedostaje bilja. Pošto sam ja veliki zaljubljenik sveća, ja pozdravljam gospođu koja je prisutna kao gost, takođe i gospodina. Hvala. Znam da sigurno manjkaju ljudi, velike su to površine koje treba obraditi, ali dosta koristim gradski prevoz i dosta sam po teritoriji grada zbog prirode svog posla. Zaista ima nekih terena koji nisu uređeni i ne možete sve da postignete. Moje pitanje je sledeće. Dva pitanja imam. Posetila sam sajam sveća i ta nova rešenja cvetnog zida ni malo nisu jeftina. Ja stanujem na raskrsnici Žičke Vojislava Ilića i Grčića Milenka. Tu je pored dva velika solitera napravljen zaista lep sada park, kakav je pre bio, sad je zaista modern lep park i nisam sad sam od vas čula u emisiji da je tu i mogućnost za internet, to nisam znala, ali je vrlo lepo osmišljeno. E sada, u Kajronu jedna emisija je bilo da je dato rešenje za taj trougao. Ako je to rešenje, cvetno rešenje, da se neće rušiti taj deo, ovaj kompleks koji je planiran pre 40 godina još detaljnim urbanističkim planom, onda je lepo da bude tako uredno i sve čestitke. Mislim da je finansijski to dosta veliki izdatak, a sa druge strane, povezujem sa mojim drugim pitanjem, ja sam bila oštećena pošto stare grobnice na Novom grobu, parcela 18, konkretno, su pod zaštitom države. Ne sme ništa da se radi bez obaveštenja institucije Novog groblja. Prilikom seče starog drveća, zelenilo Beograd je oštetilo krst koji je bio zahjeftan velikim tiplovima kod, na grobu moje majke, konkretno kažem. Znači, molim vas, ja sam morala da pišem takve pisane tragove jer su me upućivali na zelenilo iz uprave Novog groblja. Ja mislim da kao građanin koji plaća redovno usluge upravi Novog groblja nema potrebe da rešava internu saradnju između dve institucije. Puno vam hvala, nadam se dobrom odgovoru, ne bih da dužim sa vremena. Molim vas, samo ostavite vaš telefon i režiji, samo da bi vas za još neke detalje kontaktirali. Važno, važno, hvala. Znači sad vam programu. I sveće, gospođe. Ja moram da vas pitam, vi toliko lepo pričate, da li ste profesor srpsko-hrvatskog jezika? Srpskog, pardon. Ja? Ne, nisam ja. Ja sam žurnalista po vokaciji, ali sam veliki zaljubljenik prirode i sveća i mislim da treba ljudi da se vrate tome, malo bi se više oplemenili i ljudevnosti pokazali. Vidite kako sam ja rastao u koje vreme, kao rekao sam srpsko-hrvatskog jezika, još uvijek mi je to negde u meni. Ali još nešto što bih želeo u ime svih nas, iz 50 i neke. Šalim se, da vam poklonimo nešto od ovoga. Molim vas, nemojte mi reći da to ne želite. Pa, da vam kažem, ja želim, ja imam jednu svoju malu oazu, moju bašticu ovde u centru Beograda i zaista mi je svako drvo i svaka biljka veoma draga. Gospođo Teodora, birajte. Hvala, šta od srca da, gospođa, opredeli se kao stručnjak, bit ću prezadovoljna. Evo ovo, Darko, šalim se, hoće meni moje ove, šalim se, šta kažete? To sve jedno je, sve je lepo, ne znam šta se vama dopada. Šta se vama dopada?
Šta god vi želite od srca, neka bude tako. Evo, ja ću od srca, rasteću se od ovih ovde drugara, ali ovo ide vama u ruke, brinućete se o njima. Samo dostavi, samo dostavi telefon. Nećete se brinuti o njima. Hvala, i uvek ću misliti na vas. Pozdravljam vas. Hvala vam puno, čeka vas ovde. Ovo pošaljite nekog ili dođite lično. Bulevar Vojvode Mišića 39A, zgrada Finskih novosti, tačno preko puta sajma. TV Naša. TV Naša. Ono što je važno da Teodora zna, pri podnošenju uslova... I telefon ostavite, Teodora. Naravno. Znači, pri uopšte dobijanju dozvole za izgradnju određenog objekta, među uslovima se nalazi i uslov zelenila. I obično u tim uslovima stoji šta i kako treba da se uradi od zelenih površina oko novog objekta. Činjenica jeste da ti uslovi nisu do kraja obavezujući i da oni ne utiču na dobijanje konačne dozvole, to jest na prijem objekta, ali zelenilo radi već niz koraka da se i to, da kažemo, promeni, zato što investitor napravi zgradu, posadi ili ne posadi, a ono što je važno, a češće ne posadi, i samo naspe na te buduće zelene površine, samo naspe zemlju. I ne kultiviše se trava, ne kultiviše se ništa dalje. Jel da? Tako je, površina mora da bude kultivisana, mora da se zasadi cveće, mora da se travnjak podigne, mora da bude 30% zelene površine u okviru novog stambenog objekta. To je jedan od uslova. Da, naravno. I drugo pitanje koje se tiče... Izvolite nešto. I drugo pitanje koje se tiče ovih cvetnih zidova. Cvetni zid ima tu prednost jer se kroz njega mnogo lakše provuče zalivni sistem. Tako da on i u ovom toplom vremenu ostane kompletno sačuvan. Da, jeste to za nijansu skuplje rešenje, ali dugoročno gledano to je rešenje koje je isplativije zato što ta zelena površina, to je zeleni zid, ne može da se devastira kao što se devastiraju zelene površine koje su u parteru. Da, i bitno je da kažemo kod zelenih zidova da se oni zaista postavljaju na betonskim površinama gde imamo manjak zelenila. Znači, vrlo je važno da kažemo da na uglu između Ruzveltove, Dalmatinske i Vojvode brane su dva dvostrano orijentisana zelena zida. Jedan je okrenut ka Dalmatinskoj ulici, a drugi je okrenut ka Ruzveltovoj ulici. Tako da oni bukvalno prave pregradu, zelenu barijeru od saobraćajnica i čine taj skver kao jedan kutak za miran odmor gde će građani moći da predahnu. To je između komunikacije, između saobraćajnica, jedan kutak za miran odmor, opet u centru grada, a nekako izolovan od saobraćajnica. Imamo uključenje, izvolite. Poštovanje, dobar dan, pozdrav sve troma. Ja bi se moga cveća odrekao u korist Ivane, ako joj ne odgovara, onda Sneže Miletić. Jedan kućni savjet, lođe, balkoni, kore od banana kada se skupe ili kada se karpio, špinat kuha pa ohladi, i odlično je za cvijeće. I vama ću nešto pokušati reći. Malo vam nekada ne paše tajming sa gledaocima kada dobiju tu Ivanu, pa vi malo razmislite, nešto sa tajmingom nije u redu. U kom smislu? A ja nisam bilo ko da bi vam to prešuteo. Niste vi, pa bilo ko, niste malo, nešto neštima, nešto neštima. Prijatno je, dajte cvijeće jedno od njih dve, prijatno. Promislite malo. Pa hoću da promislim, ali ne shvatam u čemu. Pokvarena vam je sijalica, nešto, to jest nemo u istom momentu kada se javi gledalac signal da neko čeka. Imamo, ali mogu li da se požalim Beokom službi zato što mi ne radi, ozbiljno sada? Nemo mi sijalica. I moj dragi prijatelj, ako tako mogu da vas kategorišem, Peđa iz Banja Luke, je sada ljut zato što vjerojatno nije dobio brzo vezu, a ja sam se malo ogradio na početku, rekao sam, imajte strpljenja. Jeste, nisam imao odmah indikaciju. Na sledeće gostovanje donosim vam 10 sijelica. Ne, nije u problemu sijelica. Nije u problemu sijelica. Nego prekidač. A prekidač? Prekidač. On je crko. Za interni razvod ipak odgovara vlasnik objekta, ali probat ćemo da učinimo jedan korak dodatni. Napor. Učinimo napor. Napravci jednog... Napravit ćemo javnu nabavku za prekidač od 12 dinara. Da, bude sve transparentno. Više su prekidači. Kako su prekidači? Koštaju. A posebno znači ukoliko i sa dimerima i ostalo, ali koštaju. Ne treba dimer. Treba jedan koji je pravoslavljeno čak, cak. Ali kad smo i kod ovih javnih površina i javnih prostora, opet na zahtev naših gledalaca, i to je važno da znaju, jer znači gledalci su bili ti koji su, da kažemo, i dovoljan pritisak napravili i prema gradskoj čistoći i sve, intenzivno se u ovom periodu menjaju poklopci na onim podzemnim kontejnerima koji su
da kažemo, bili u jednom momentu ruglo, a sada se pretvaraju polako u reciklažna ostrva i neke slične, da kažemo, vrlo korisne stvari, opet na zadovoljstvo naših sugrađana. Tako da gradska čistoća sada radi zamenu kontejnera u Bulevaru Kralja Aleksandra. Tako da se ne iznenade sugrađani ukoliko vide u narednom periodu one jumbo kontejnere ispred svojih objekata. Mm-hmm. Oni su privremeno postavljeni tu dok se ne završi sanacija ovih postojećih, koji će imati sada nove otvore i bit će mnogo drugačiji, to jest živopisniji. Na nekim od njih će stajati također i one lepe nalepnice šta treba ubacivati u taj kontejner, to jest da li je za organski otpad, da li je za reciklabilni otpad ili nešto slično. I moram ponovo da istaknem, znači i kada ide akcija uklanjanja komunalnog otpada, koja je besplatna svakog prvog vikenda u mesecu, građevinski šut ne spada pod komunalni otpad, niti pod kabasti otpad. Znači, za građevinski šut uvek trebaju da se jave Beokom servisu i da najave da u određenim zgradama postoje, da kažemo, radovi i da se zahteva dostavljanje samih džakova za smeće, a sam taj šut, kada se odnosi, on se naplaćuje. Cena jeste simbolična, ali odnošenje šuta se naplaćuje. Odnošenje kabastog otpada, starog nameštaja i slično, se ne naplaćuje kada je akcija uklanjanja kabastog smeća, ali znači šut ne spada pod to i molim još jednom naše sugrađane da se šut ne baca u kontejnere, zato što on može trajno da pokvari ili podizač na komunalnom vozilu ili da čak da zaglavi potiskivač u samom vozilu. I sad bih izvolite. Samo bih da se nadovežem na Darkovu priču. Ja bih također apelovala na građane da na zelenim međublokovskim površinama male đubrijere ne koriste za odlaganje kućnog otpada. Aha. Za to postoje kontejneri. Đubrijere su namanjene za sitan otpad. Kada neko, znate, kada ide do autobuskog stajališta, ugleda malu đubrijeru, njemu je najlakše da svoju kesu ostavi jeste, tako je, onda se đubrijera brzo napuni, tako da za sitan otpad nema mesta, brzo se puni, stvara se veliki komunalni nered, tako da evo, još jednom apelujem da za kućni otpad se koriste kontejneri. Eto, čuli ste, dragi gledalci, dragi gledateljke, ajde sada vi, izvolite. Halo? Slušamo vas, da, izvolite. Dobar dan, gospodine Glavaš, hteo sam da vam se zahvalim u ime građana Kijeva. Pre par mjeseci smo zatražili da nam beovozovi staju u Kijevu i od toga ništa. Kakav je tvoj radni dan? U stvari on se svodi na nerad i tvoja nesposobnost da to odradiš. Razumeš? Da li si ti toliko sposoban ili svi ostali nesposobni da ne mogu tvoju komandu i naređenje nekog iz te vlasti da to odradi, da 500 ljudi iz Petrovog brda i Kijeva se popne u beovoz? Da li je to tolika neodgovornost prema vama koji vodite grad ili samo postoji deo voza koji ide ili Batenica Pančevo, a ne Resnik Kijevo? Dovoljno ste rekli o sebi samom pre svega. Vozovi intenzivno prolaze, ni jedan voz ne ste. Čuli smo vas, ali nije lepo način na koji ste pričali. Prvo, niste vi na ti sa na mojim gostom ovde, niste sam ja. Znači, to neko dužno poštovanje. Pustili smo vas da kažete to što želite, jer nismo mi ovde samo da nas hvalite i da nas gledite po kosi i da nam delite komplimente, naprotiv, ali postoji način. Ovo je vaš način, govori o vašem kućnom vaspitanju. Neka mi bude oprošteno što ću to da kažem. Nije to način kako se komunicira sa našim zajedničkim gostima. Ovde je gospodin Glavaš, zbog vas, ne zbog mene, ne zbog svoje koleginice ovde, nego zbog vas. Sve što može, to vam ja dajem reč. Radi, čini, 24 sata dnevno. Nekada da ima još ta dva dodatna i to bi potrošio na građane Beograda i na sve one koji su u toj prilici da se požale i da se kažu šta ih tišti i šta ih muči. Ja se izvinjam, samo nešto da vam kažem. Mi smo ovde, kao televizija, i jedna i druga, i treća, i novi televizija iz Herceg Novog, servis neki koji postoji tamo gde ga nigde nema, mi smo ti koji su vam otvorili vrat. Nemojte ta vrata aman više zlopotrebljavati. Ako ste ljuti, ako ste kivni, postoji način. Ne dozvoljavam da kažete, ej ti, gdje ti radiš, gdje ti znaš. Nema, to je uličarski način. Ovdje to ne prolazi. I tačka. I kraj.
Ja sam toliko se iz svog ugla, a ja znam da će on sada da bude miran i da će to da svede na ne znam ja na šta, ali ja neću da dozvolim to, vi znate pravila. Svako sme sve da kaže, ali postoji način kako se radi. Ako ništa drugo, zbog vaše dece i vaših unuka kako ih imate, da ne nauče ovaj način. Ovo je način koji nikako nije primjeren jednom dostojanstvenom čovjeku. Nema veze, ja pretpostavljam da gospodin redovno... Pa ne može tako da... Ne, ja pretpostavljam da gospodin redovno kupuje kartu i izmiruje sve svoje obaveze kada je ovako ljubazan. Druga stavka, znači on to jeste pričao pre otprilike 2 mjeseca. Samo procedura usklađivanja linija... Samo procedura usklađivanja linija traje određeni period. I vrlo je precizno ovdje, znaju gledalci koliko već komuniciramo sa njima, tako ja mogu da kažem, znači, ok, svako odgovara za ono što kaže, svako odgovara za ono što radi. Žalba je napisana, da li će se na žalbu odgovarati momentalno? Pa nije baš sve moguće momentalno uraditi, pritom nije ovo problem koji traje od kad je gledalac pitao da mu pomognemo, ali dobro. Znači, nastavit ćemo da radimo posao kao što smo gradili do sada, to je odgovorno. Jednostavno, ja mogu da kažem da sam zgrožen kada se neko ovako javi, kada neko vređa bez osnova. Gospodine Glavaš, koliko ste puta naišli na takve situacije koje su vas odvele bukvalno direktno u urgentni centar, zahvaljujući nekim ljudima koji ne mogu da se kontrolišu, ovakvi ljudi, bez razloga. Ovakvi ljudi i prave takve situacije, ekcese i slično. Znači, meni je samo pre 2 godine polomljena vilica na 3 mjesta, izbijena su mi 4 zuba pri uvođenju komunalnog reda na istim ovim našim ulicama. Na vozilu mi je napravljeno više 1000 evra štete, pošto ja popodne i vikendom radim svojim privatnim vozilom. 20 godina taj auto ima. Koristim svoj privatni telefon za posao, ništa to nije sporno. Ne, nećemo se pravdati, ovo je sad spada u neku varijantu. Jednostavno, gledalac iz Kijeva je tražio pre 2 mjeseca, inicijativa traje, inicijativa je podneta, analiza troškova i svega ostalog utiče na to da li se određena stajališta postavljaju, ukidaju, da li određene linije idu. Zato sam ja pitao samo da li je gledalac sve svoje obaveze prema državi ispunio. Da li naš gledalac kupuje redovno kartu i da li redovno otkucava tu istu kartu, to jest čekira je, validira u stvari kada ulazi u javni gradski prevoz. Moramo da krenemo od sebe. I činjenica je da je zato i rađena analiza linija pre 2 godine od strane Direkcije za javni prevoz. I podsjetio bih na jednu situaciju koja nam se baš desila ovdje u emisiji, kada je rekla gledateljka da autobus ide uvijek na vreme, ali umjesto duplog autobusa, evo sad nam ide solo autobus. Zašto? Na toj liniji smo imali kucanje 10 građana u toku jednog dana. Do tada je išao dupli autobus. Drugim rečima, masa se švercovala. Apsolutno, a zato je išla ona akcija kada smo rekli samo validirajte kartu da bismo znali koliko sugrađana koristi određenu gradsku liniju. Ja vas molim, budite objektivni kad se javite. Niko ovdje ne očekuje samo pohvale, daleko od toga, niko. Uključujući mene, uključujući našeg, ali to su naši gosti, nemojte to da zaboravite. Ne možete tako se ponašati prema gostima. Nema smisla. Ajte vi. Dan, dragi moj, Neša ovdje, Vera sa Dušanovca, vaša stalna gledateljka, da pohvalim i ne volim da vas pogledam tako namrštenog, ja volim da se okrenu lice. Nisam namrštan, samo sam tužan, draga naša. Pa znam, čula sam ja, gledam ja od 10 sati vašu emisiju i od 10 do 12 ja nigde ne idem. Pijem kafu s vama i uživam u vašim emisijama. Ne samo vašim, nego i u ostalim autorskim emisijama naše televizije. Pozdravila bih prvo, da se ne ljuti, Glavaš i gospođu iz Zelenila. Hvala. A Glavašu, kao što sam i prošli put rekla, jednu ogromnu veliku plaketu, zahvalnicu za sve što je uradio za naš Beograd. A jedna samo negativna, to sam i prošle godine zamolila, bilo je saobraćajna policija ovdje na odvojku, ja sam kod Dušanovačke pijace. Dobro. Kad se izlazi sa autoputa Husova, Ljubička, tu je totalno izbrisani prelaz. Znači, ulaze automobili sa 100 km.
Ne daj Božu, između pola pet i pola šest, pola sedam. To niko nikoga ne gleda. To su zvučnici mobilni na ušima. Yes. Užas jedan. Tu su deca, tu su stari ljudi. Meni se na primjer prošle godine desilo da umalo me nije udarila kola, jer čovjeku se žurilo i onda je on dao gas u Ljubičku ulicu da bi što prestigao tamo za minut dva. Dobro. I samo još jednu stvar, ja se izvinjavam. Za pijacu Dušanovačku. Uveli su dve rampe. Tu je od 2 do 6 kvantaž. U 6 sati ljudi koji čiste, čiste besprekorno. To je svaka pohvala. Ali uveli su nov namet na vilajet. Više nije tezga toliko, nego 810 dinara. Mhm. Dobro, hvala vam puno na javljanju. Ništa drugo, ja bih vas zamolila ako mogu jedno cvećance. Ne znam. A cvećance, to sam teo da kažem. Pa samo ne možete ovo za gospođu Teodoru, već sam napisao. Neću, neću, evo neka gospodin Glavaš ovaj mi izabere jedno koje se njemu sviđa. Ajde. Okej. Okay. Za našu, kako beš? Vera. Vera. Vera Dušanovac. Jeste. Vera Dušanovac. Imate novo prezime, Vera Dušanovac. E sad, ovdje stvarno mora jedna napomena i činjenica, pošto je... Koje treći ide? Za treći ćemo se dogovoriti, znači ovdje imaju dve divne sobne biljke, tako da... Evo ovo. I to je lepo, evo, možemo... Evo ovo sa stola prvo da podelimo, evo za Vericu evo. Iz Dušanovca, evo ovdje piše. Šta je evo. Važno, znači i to je ono što smo i pre nekoliko emisija kada je sa nama bio Automoto Savez i moment kada je sa nama bio Damir Okanović. Moramo još jednom da apelujemo na sve vozače, ne znam šta im se dešava leti, ne znam šta im se dešava zimi, ali ima nekoliko mjeseci kada svi voze regularno, činjenice vrućine su, činjenice svi žele da dođu kući, činjenice svi žele da budu sa svojom porodicom, ali to ne znači da nekoga trebamo da ostavimo bez porodice. Prilagodite brzinu kretanja uslovima puta, prilagodite brzinu kretanja saobraćajnoj signalizaciji. Saobraćajna signalizacija je tu sa razlogom. Ja ću da dam jednu inicijativu prema našem sekretaru Rafailoviću da se postavi dodatna signalizacija u zoni koja pripada nama, zato što zona autoputa ne pripada samom gradu Beogradu, pripada Republici Srbiji, ali znači već čim počinje naš deo, deonice koju mi održavamo, da se dodatno postavi signalizacija, usporavanje i slično, jer je činjenica da u ovoj zoni stvarno ima dosta problema. Molim vas, znači svi vozači, ostavite telefone, uključite svetla kada sednete u vozilo, vežite pojas, znači što zbog vas, što zbog drugih. Danas ne moram da pričam. To isto je svaki dan. Znam nešto i hvala nikada na tome. Nikada nije dovoljno. Naravno, molim bicikliste i motoriste, ukoliko idete cik-cak iza motornog vozila, koliko god pokušavamo svi da vas vidimo, ne možemo u svakom momentu da vas vidimo. Uđu mrtav ugao, da. Apsolutno, stavite kacige, naravno, vozilo je uvek jače od vas, ali molimo i vas, samo prilagodite vaše kretanje samom putu. Gordana, idemo sada, malo pričamo o teretanama na otvorenom i pričamo o tim pet zonama, također su to neke zone vjerojatno na otvorenom. Jeste. I šta još je na otvorenom? To su posebni, kada kažemo pet zone, mislimo na posebne ograđene prostore za kućne ljubimce. Koliko ima takvih zona u našem gradu? Takvih zona ima preko 20 u našem gradu, tako je. Mi sada trenutno radimo na izgradnji jedne pet zone u Novoj Galenici. Tamo do sada nije postojala ni jedna pet zona, ovo je prva zona koja se pravi. Što to podrazumeva? Hajde da pojasnimo ljudima kako je obeležena, kako da znaju da to baš to, da to baš mogu da... Znači, to je posebna zona koja je ograđena, gde se nalaze rekviziti za igru kućnih ljubimaca. Dobro. Sa obavezno česmom i klupama za odmor. Znači, tu građani mogu svoje kuce da dovedu, da ih puste, da se kreću bez povodca, da se istrčavaju, da vežbaju na spramama koje su posebno za njihove kućne ljubimce. To je jedan zatvoren prostor gde oni mogu da vežbaju sa svojim kućnim ljubimcima. Što se tiče teretana za vežbanje na otvorenom, njih imamo jako puno u gradu Beogradu, svake godine sve veći i veći broj, zaista trudimo se da što više međublokovskih zelenih prostora pretvarimo u ta vežbališta kako bi sugrađani mogli da vežbaju, da se rekreiraju, da svoje slobodno vreme provedu napolju, znači da uz rekreaciju, a ne ispred svojih računara. To je cilj grada Beograda i naš cilj, moram reći da smo u protekle dve godine 19
19 novih sportskih igrališta otvorili i napravili u gradu. Naravno, taj broj će se povećavati iz godine u godinu. Moram reći ono što nas sada svi pitaju, a to je da košarkaških terena u gradu Beogradu ima 302, da je u našoj nadležnosti one terene koje mi održavamo 175 i da najviše košarkaških terena ima na teritoriji opštine Novi Beograd i Zemun, ukupno 94. To je ono što sugrađani nas često sada pitaju za košarkaške terene. Evo, nedavno smo otvorili 3 nova košarkaška terena, jedan u Studenskoj ulici, drugi u ulici Španskih boraca, a treći je u naselju Save Burića. Samo jedna napomena. Sav mobilijer koji Zelenilo postavlja je sertifikovan. Zelenilo je napravilo knjigu standarda. To je novina i to je ono po čemu Zelenilo Beograd prednjači, možemo slobodno reći, u regionu, u odnosu na sve ostale gradove u okruženju. Naravno, nemojte testirati šta sve može da se uradi na teretanom, to jest nemojte ih zloupotrebljavati. Svaka vežba je za jednog ili dva, izvinjam se, svaki rekvizit je za jednog ili dva vežbača. Znači, ukoliko se na penjalicu koja je za dvoje popne desetoro, neće izdržati. Ili ne pada na pamet. I sve je sertifikovano za osobe do 150 kg težine. Zato i kažem. Ajde ovako. Neke poruke stižu meni ovdje na telefon. Ja ne znam kako da sad reagujem, ali su vrlo lepe poruke. Tiču se ovog lepog cveća. Ja sad kažem, ali pravilo je tako da samo ukoliko dobijete vezu. Vezu, tako je. Znači, ništa ovo preko veze, nego ukoliko dobijete ovu regularnu vezu, tada ćemo moći da vam ispunimo želju, da vam poklonimo neko cveće. Imamo li nekoga na takvoj regularnoj vezi? Ako nemamo, zagušili su. Dobro, u svakom slučaju sada da najavimo neka događanja uz dopuštenje, možemo? Naravno. Koje se ne tiču, a tiču su, sve što se događa tiče se i vas. Pa mi smo uvek delimično uključeni. Evo, Beer Fest, pa onda evo, bila Dunavska regata. Beer Fest je izuzetno, ali evo, ja bi prvo, baš gledam ovu naslovnu stranicu. Da se podsjetimo malo. Da se podsjetimo, znači, Oluja i pogrom Srba koji se desio. Juče je bila jedna divna svečanost, mislim svečanost, nazovimo to svečanost, ali obeležavanje toga, gde je više desetina hiljada naših sugrađana bilo sa premijerom naše zemlje, sa premijerom Republike Srpske. Opet, Zelenilo Beograd je jedno od 3 preduzeća koje su, da kažemo, tu na terenu najviše uradili. Predsednik Republike Srpske i premijer, tako. Predsednik Republike Srpske, izvinite, molim vas. Znači, Zelenilo Beograd je celu zonu kompletno uredilo. Gradska čistoća je sve očistila i oprala i Beograd put je napravio nove saobraćajnice kako bi svi ti ljudi mogli da dođu u Busije. Busije je relativno malo mesto, jeste. Naravno, ne smemo da zaboravimo i druga preduzeća koja su učestvovala u tome. Elektroizgradnja Beograd koja je uradila kompletan razvod za potrebe postavke bine, uzemljenja i slično. Javno osvetljenje koje je ceo prostor dodatno osvetlila sa preko 20 reflektora da se slučajno neko ne bi povredio, da eventualno ne bi, to jest da napravimo uslove da se sve bezbedno desi. Naravno, policijska uprava za grad Beograd koja je uradila odličan posao, računajte da su to bile stotine autobusa, hiljade vozila koje su došle u Busije. Busije je jedno mestašce od 5000 ljudi koje je juče bilo domaćin velikoj državnoj svečanosti i naravno takve stvari se ne mogu desiti pre svega bez opštine, bez grada, ali pre svega bez gradskih komunalnih preduzeća koje učestvuju u svakom događaju. Beer Fest takođe, Zelenilo sprema ceo prostor. Jel da? Zelenilo postavlja biomasu kako bi se smanjila pojava prašine. Gradska čistoća odnosi kompletan reciklabilni otpad. To je važno reći, jer svake godine podstičemo dodatno reciklažu, ukidamo određenu ambalažu, uvodimo stalno novine. Naravno, uvek ide onaj poziv, dođite da se svi zajedno lepo provedemo, ali sve što može da povredi druge, ostavite. Ukoliko želite da se provedete i da malo popijete, ostavite kola kod kuće, postoji organizovan prevoz sa koncertnog prostora praktično ka celom Beogradu i dođite stvarno da uživamo. Završava se sada na Adi Ciganliji nekoliko lepih festivala, još uvek su tu programi za naše najmlađe, sredom, to podsjećamo, znači samo knjižica iz osnovne ili srednje škole, besplatan je ulaz na gradske bazene, besplatan je bicikl na Adi Ciganliji,
jednostavno radimo na tome da ovo leto svima koji su ostali u Beogradu prođe najlepše. Ja nemam reči kojima bih mogao da se zahvalim u ime svih onih roditelja, a takvih je mnogo, koji nisu mogli da priušte deci odlazak dalje od Beograda. I sve ove akcije koje se tiču otvorenih bazena i besplatnog korišćenja bazena, besplatnog korišćenja bicikala na Adi i svih tih stvari koje čine taj sadržaj, tu ponudu prema najmlađima, prema roditeljima, kažem, koji nisu bili u situaciji da možda šalju decu na more. Eto, otvorili ste vrata i hvala vam na tome. I ja samo kažem, vrata su uvek širom otvorene. I gospodin Igaki, gospodin Kočović i gospodin Rafailović Dušan sa svoje strane, naravno, koji će da napravi to što treba. Pre svega, javno preduzeće Ada Cigalnija. I gradski menadžer, ajde da ih ne napravimo sada. Da ne napravimo, ali svi su ono što je važno, prepoznato je potreba naših sugrađana i tu smo uvek za sve njihove sugestije da učinimo život građana lepšim. Imate minut za završnu reč. Šta reći sada kada je Darko sve ispričao? Ja tako, šta ćete vi sada? Pa evo, sada ću vam reći šta ćete vi sada. Želim vam da poslušate ovo što ću vam vama reći u ime onih tamo gledalaca koji možda nisu sada uspeli da dobiju vezu ili koji su dobili vezu pa nisu iskoristili na adekvatan način. Opet pričam o onom gospodinu koji nam je ovako malo pokvario ovu atmosferu ovde. Želim da nastavite ovako da radite, želim da ovaj naš grad bude što zeleniji, da, što kaže gospođa koja se javila, da ta naša pluća prodišu punim kapacitetom, jer znate šta, jednom kada krene taj neki proces, znate, pušenje, kaže, ubija, a mi ne smemo da dozvolimo da bilo kakav dim, bilo kakve nečistoće ili drugim rečima pušenje ubija naša pluća. Hvala vama na tome. Hvala vam što ste danas došli, odvojili vreme. Pozdravit ću sve svoje kolege u gradskom zelenilu. Darko, ja nemam reči, mislim, uvek na braniku. Pa jeste, zarad građana, grada i zarad svih vas koji imajte, evo, moje savjet, imajte poverenje u Beokom. Ako nešto dozvoli, znači evo, 140.000 upita u toku jedne godine, samo telefonskim putem. 40.000 je putem Facebooka, putem maila i evo sada preko aplikacija za ovih 4-5 meseci i Twittera imamo preko 20.000 upita. Pa da li je moguće ukoliko nekoliko stvari ne uradimo da sve ovo ostalo pada u vodu? Pa ne, nije, naravno da nije. Pa to je ono što gledalac treba da zna. Znači svaki, jer tu smo, da pomognemo za rešavanje pitanja pod razno. Evo, često ja se priključim toj ekipi i sednemo u kole, bez obzira da li je vikend, da li je subota ili nedelja ili petak popodne, odemo na određenu lokaciju i obećali smo i otići ćemo, tako sada je pred nama. Otići ćemo, još je ostalo nekoliko pijaca da obiđemo. Tako je, obećali smo, otići ćemo. Ali evo, to su opet građani nešto inicirali. Sekretarija za inspekcijske poslove i komunalna policija zajedno sa Beokomom i pijačnom upravom kontrolišu sada šta ko od zakupaca radi, na koji način i ko zloupotrebljava sudove za smeće. Takođe, niz privrednih subjekata koji su zloupotrebljavali sudove za smeće sada sankcionišemo, to je pre svega upozoravamo, a onda kreće sankcionisanje. Zašto? Opet zbog sugrađana. Eto, tako sada će biti vesti. Vama hvala oboma i nadam se da se vrlo brzo družimo ponovo i biće puno manifestacija još uvijek tokom ovog leta 2016. Vesti.